36! Passa a mão de lá, velho! Ei, ura! Pera aí, leva. Vê. Skinuo sam jednog, ima još jedan tu. Pa mi. Pogođen! Skinuo sam jednog. Tamo se prebacuju stalno.
uz ragasta. Češ ja? Može neki. Uđi, uđi, ajde vidimo, gde čisto. Ajde, držimo ti, bre. Ajde, nisko, nisko. Prođi ovde levo, prođi levo, prođi levo. Bojne, ajde. Ajmo, sledeći. Bogdan, ajde. Dobre. Ispod ti okvir. Gde? Ovdje? Pogledaj! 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 Joče, si levo! Da! Utrčavaj, ajde! Ajde! Sledeći, veća. Utrčavaj, utrčavaj. Znaš? Šta? Jocan, bez vike, bez vike. Idi s desne strane! Skinuo sam jednog. Uđi unutra, uđi levo, uđi levo. Uđi levo, stagni se, uđi levo! Bravo! Možda su bili rikošeti, ali da. Možda sam ja tuku ove sederike. Skinuo sam još jednog. Skinuo sam taj što je bio u našoj, sa desne strane. Ja vidim samo na desnu stranu, ne mogu da vidim levo. Šta je bilo ovde? Joco, molim. Idi na moju stranu, vidit ćete neko s polja. Idi ovamo uz prozor, protrči. Unutra su Zule levo, Bojan je desno. Peđe, Peđe, ajde uđi onda do Peđe. Peđe sam levo. Ajde, ajde, uđi. Ti možeš samo ovamo, čekaj samo. Ajde, uleći. Ispod, ispod. Ima desno, jedan, desno, jedan se privlači u stepe, uz sedišta. Zolike, šta se dešava? Na moje strane. Jel ga imaš? Peđe, jel ga imaš? Ne. Šta jel ima? Ne, čujem ti. Da. Imam ja dan. Ne vidim, nema niko. Čekaj.
Gde je? Gde, ovde? Da. Dole, ovde na pola? Skinuo sam još jednoga. U glavu, u glavu. Ove desno skidam, ali ove levo ne bude vidim. Ovo levo su malo zove, pošto je tačno tu nisko. Ovo ne može ovo zapoliti, ne može mi njeli. Možete se uvući, ja ovo prečno mogu da skidam. Da ih vidim, neko preko... Ajde, ajde, ajde. Uđi, uđi nisko, uđi nisko. Uđi nisko, čoškovi su čisti. Uđi uđi nisko, nisko. Možeš ili čoškovi, neki uđi nisko, nisko, nisko. Morate pozeći unutra iza tih stolica. Nema druge. Jebem ti rikošet, da ti jebem. Gađaju kroz ceo teren. Pogođen! Mala boli kad, kad se odbije pogođen. Odakle puca, hajde? Pa tu skroz ove prozore, tu. Ovde je bešte pravo. Uz te pukotine. Češ da uđeš unutra? Pa ne znam koliko je Pogođen! Pogođen! Thank you.
Tu sam ja. Može. Aj malo ti. Tog što sam, taj što je čučao je skinut, sad sam. Doki! Pauza. Pauza! Ha? Pobili ste 8 ljudi u sekundu. I više, 8-9, ne znam kako sam. Šta, njihovi? Njihovi. Ušli smo već u bioskop skroz. Drago mi je što sam te video jednu popodinu. Ušli smo u bioskop skroz. Ovo je prvi što smo išao,
Išli smo skroz u bijesku. Mm. E, spola? Ja spola. Jedan mi je tako pa ja pogledam. Ajmo kućiti se vidi. Znači municije, bok te potrošio sa dejoca. Ajmo do auta. Moram da dospem municije. Ajmo do auta. Poneću i rezervnu bateriju. Moram uzeti dodatne mišlje. Ajde, da sam uzeti. Prodavnica Predator 021. Proizvodnja i trgovina outfit opreme. Duksevi, pantalone, rančevi, torbe, čizme, taktički prsluci, kvalitetni materijali i vrhunska izrada. Prodavnica Predator 021 u Novom Sadu, ulica Temerinska 23. Pozovite nas 066 800 9787.